bicikl. Jednog letnjeg dana golub poštar je doneo paket Boci i Lutkici. Bio je veliki, upakovan u crveni papir, obavijen plavom trakom. Uz paket su dobili i pismo. Lutkica je pročitala pismo. Pisala nam je Stonoga. Ura! Uskoro će nam doći u posetu. Ovaj paket nam je ona poslala kao poklon. Nama? Upitao je Boca. Kako nama, tebi ili meni? U ovom pismu piše nama. Sigurno je zajednički poklon. Zajednički? Gunđao je Boca. Sigurno je meni poslala. Ja sam pronašao Stonogu u snegu. Ali ja sam je primila u svoju kuću, izlečila, kuvala, odgovorila je Lutkica. Ali ja sam joj čitao bajke iz knjige, nastavio je Boca. Boca i Lutkica su se počeli otimati oko poklona. Crveni papir na paketu nije mogao dugo izdržati. Ubrzo se pokidao jedan ćošak, pa drugi. Ispod papira su se nazirala dva točka. Pa to je bicikl. Taman za mene. Taman za mene. Dobro, ponesi sa sobom bicikl ako već to želiš. Pametan popušta, a magare pamti. Ja sam pametna, a ti si magare. Boca se nije dao tako lako. Ne može, ja sam pametan, a ti si magare. Uzmi ti bicikl. Na kraju niko nije uzeo bicikl, a poluotpakovan paket ostavili su na poljani. Ubrzo su naišli pčela Baltazar i pahuljica devojčica Leptir. Vidi ovo, šta je to bicikl? Upitao je Baltazar. Da, tako je, odgovorila je pahuljica. Ima i pismo za Bocu i Lutkicu od Stonoge. Da im odnesemo, predlagao je Baltazar. Uzeli su ga i odjednom je sav papir spao sa njega, a oni su počeli da se smeju. Vidi, kakav bicikl za 2 osobe. Da isprobamo, rekao je Baltazar. Hej, Boco, hej, Lutkice, dovezli smo vam bicikl, ostavili ste ga na poljani, govorila je glasno pahuljica. Boca i Lutkica su izašli, lupili su sami sebe po čelu. Pa ovo je bicikl za dvoje, oboje možemo stati na njega. A kako je glupo što smo se svađali. U trenu su se pomirili i zagrlili od sreće. Kakav lep poklon, a mi od velike svađe ništa nismo pripremili, Stonozi. Još malo i stiže, govorio je uznemireno Boca. Napravimo za Stonogu malu vetrenjaču od latica koje okreće vetar, predložila je pahuljica. Da, jako dobra ideja, govorili su Boca i Lutkica. 4 dobra prijatelja su od latica različitih boja napravili vetrenjače. U tom trenu je stigla Stonoga u mišjoj zaprezi. Mali miš je stajao na proplanku, a Stonoga je sišla sa kočije od orahove kore. Izašla je iz kočije i prišla im. Oduševljena, zagrlila se sa Bocom i Lutkicom. Vidim da ste dobili moj poklon. Nadam se da vam se dopada. Predivan poklon. Jako mu se radujemo, rekli su Boca i Lutkica. A mi smo tebi napravili jedan poklon. Vidi kako se vrti. Stonoga je bila u gostima 10 dana. Uživali su u zajedničkim izletima sa novim biciklom. Razgovarali su, pevali, igrali, predivno su se družili. Veseli dani su ubrzo prošli. Vreme je da krenem kući. Bilo mi je jako lepo kod vas. Doći nam i sljedećeg leta, rekli su zajedno Boca i Lutkica. Deda Mraz. Jednog zimskog jutra bubamara Lutkica obratila se pužu Boci. Zamisli, Boco, večeras dolazi Deda Mraz. Stvarno? Upita Boca. Tako je, i stavlja poklone u čizme dobre dece. Stavi svoje čizme na prozor.
Boca je dobro očistio čizme i stavio ih na prozor. Bio je jako uzbuđen kada je otišao u krevet. Nije mogao da zaspi, gledao je u nebo da vidi kada će se Deda Mraz pojaviti u svojim sankama sa Irvasom. Lutkica je ustala rano, odmah je otrčala do prozora. Pokloni su već bili u njenim čizmama, raznobojne olovke i velika jabuka. Boca je također bio uzbuđen i otrčao je do svog prozora. Jako ga je zanimalo šta mu je Deda Mraz doneo. Ali za Boga, male čizme su bile prazne. Boca je bio toliko očajan da nije video veliki crveni paket na drugom prozoru. Ponovo je pogledao svoje čizme, tresao ih, lupkao, ali u njima nije bilo apsolutno ništa. Bio je toliko tužan da je rešio da ode zauvek. Deda Mraz mi ništa nije doneo. Plakao je. A ja sam bio tako dobar mali puž. U međuvremenu Lutkica je otišla da vidi Bocu. Zdravo, gledaj šta sam dobila od Deda Mraza. Ali koliko god da je kucala, Boca joj nije otvarao vrata. Lutkica se uplašila. Gde li je Boca otišao? Moram da ga nađem. Jelena Kvendal, pčela Baltazar i leptirica Heder išli su sa njom. Već se bilo smrklo kada su drugari pronašli Bocu. Sedeo ispod borovog drveta i glasno je plakao. Lutkica je otišla do njega. Šta je bilo, Boco? Šta se desilo? Deda Mraz mi ništa nije doneo, a ja sam bio tako dobar mali puž. Ne budi smešan, tešila ga je Lutkica. Sigurno si dobio neke poklone. Možda je bio toliko veliki da Deda Mraz nije mogao da ga ubaci u tvoje čizme, pa ga je stavio negde drugde. Nije, ništa nisam dobio. Mislim da Deda Mraz uopšte ne postoji. Baš u tom trenutku na nebu su se pojavile sanke. Vozila su ih dva Irvasa. Ho, ho, ho! Mahao je Deda Mraz deci. Nadam se da su vam se dopali pokloni. Doći ću i sledeće godine. Boca otvori usta u čuđenju. Hajdemo svi kod Boce da potražimo njegov poklon. Mali puž se već raspoložio. U Bocinoj kući odmah su otkrili veliki crveni paket. Gledaj, eno poklona u drugom prozoru. Eno ga, divan je. Boca je otvorio poklon. Bili su to šareni zvončići. Kada ih je Boca lagano dodirnuo, zvončići su udarali jedni od druge i slatko zvonjenje ispunilo je sobu. Ovo je prelepo. Vendal je okačio zvončiće na ulazna vrata i svi su poželeli Boci laku noć. Boca je srećno otišao u krevet. Čvrsto je zaspao na zvuk zvončića. Drugarstvo. Jednog toplog letnjeg dana bubamara Lutkica tražila je kako da izađe iz prozora. Hoću da doručkujem, pomislila je, a onda ću da se prošetam po livadi koja slatko miriše. Sa sobom je u šetnju ponela i svoja kolica. Možda pronađem nešto zanimljivo, pa pomoću kolica mogu to da ponesem kući, razmišljala je. Vau! Povika Lutkica. Ovo je prelepa trešnja. Pravo blago. To će biti divan ručak. Pokušala je da stavi trešnju na kolica, ali bila je preteška. Koliko god se trudila, jednostavno nije mogla da je podigne.
Baš u tom trenutku pojavio se puž Boca. Zašto se mučiš, mala Bubamaro? Pitao je lutkicu. Zato što ne mogu da podignem ovu trešnju na kolica, odgovori lutkica. Ne tuguj, ja ću ti pomoći. Ponudio je Boca pomoć. Zajedno su jako lako podigli tu tešku trešnju. Lutkica se odmah uputila kući sa ukusnom trešnjom. Boca je tužno gledao za njom. Zar ne misliš da treba da podeliš trešnju sa mnom? Upita Boca i ljutito udari nogom. Ipak sam ti ja pomogao, ali ja sam našla trešnju, odgovori mu lutkica. Neću da ti je dam, moja je. Puž se naljutio. Počeli su da vuku trešnju na sve strane. Neću da ti je dam, moje, reče lutkica ljutito. Ali ja treba da dobijem svoj deo, povika Boca. Nastavili su da vuku trešnju napred i nazad dok se nije raspala na pola. Boca i lutkica padoše na tlo. Na njihovo iznenađenje iz trešnje izađe razbesneli crv. Šta ste uradili sa mojom trešnjom? Promrmlja. Ta trešnja je bila moj dom. Dobro, nemojte da se plašite. Rado ću vam pokazati gde sam našao trešnju. Tamo ih možete naći još puno za jelo, a ja sebi mogu da nađem novi dom. Lutkica je pomogla crvu da se popne na kolica i svi zajedno se uputiše ka drvetu trešnje. Ubrzo su ga našli. Tlo je bilo prepuno trešnji slatkog mirisa koje su popadale sa drveta. Boca i lutkica poskočiše od sreće. Ubrzo je crv zaspao, a Boca i lutkica su lagano uživali u hrani. Bilo je prilično kasno kada su se uputili kući. Sa sobom su u kolicima poneli 2 trešnje, jednu za lutkicu i jednu za Bocu. Sunce je zalazilo kada su stigli Bocinoj kući. Jednu trešnju su izvadili i pozdravili se. Boca je dugo mahao lutkici s prozora svoje majušne kuće. Boca je posle uzbudljivog dana jako brzo zaspao. Sanjao je kako skakuće sa lutkicom okružen trešnjama i jeli su dok nisu napunili stomačiće. Lutkica je brzo stigla kući. Od tog dana Boca i lutkica su postali nerazdvojni, dobri drugari. Božić. Jednog lepog zimskog dana puž Boca i Bubamara lutkica otišli su u šumu po borove grančice. Gledaj, Boco, ovo malo borovo drvo je oborila oluja. Hajde da ga ponesemo kući, ukrasit ćemo ga za Božić. Ura, imat ćemo pravu novogodišnju jelku. Vikao je Boca i počeo je da skače. Kada su podigli drvo, otkrili su da je ispod njega stonoga. Pomozi mi, Boco, hajde da ga stavimo na sanke. Gadno se povredio, možda se i prehladio. Povedimo ga kod mene kući. Pažljivo su stavili stonogu na sanke. Hoće li biti dobro? Zabrinuo se Boca. Naravno da hoće. Tešila ga je lutkica. Kada su stigli kući, stavili su bolesnu stonogu u krevet. Lutkica mu je napravila topao čaj, Boca mu je čitao priče iz knjige. Sledećeg jutra, kada se probudio, stonoga im se blago nasmeši. Svakoga dana mu je bilo sve bolje i bolje i uskoro je skroz ozdravio. Lutkica ga je pitala da ostane. Ne idi, draga stonogo, provedi Božić s nama.
Hvala vam, rado ću ostati. Ali šta da mu kupimo za Božić? Razmišljala je lutkica. Šta bi usrećilo Stonogu? Lutkica mu reče svoju ideju i mali puž uzbuđeno klimnu glavom. Boca i lutkica sledećeg dana odoše do mrava. Mravlja kraljica im je poželela dobrodošlicu. Lutkica im je rekla kakav poklon je smislila. Rado ćemo vam pomoći, rekoše mravi. Stigao je Božić. Boca i lutkica su napravili postolje za Jelku. Uveče je Boca dao lutkici njen poklon. Srećan Božić, lutkice. Hvala ti, Boco. Odgovori bubamara bila je dirnuta. Ovo je prelepo. Lutkica je bila jako uzbuđena i odmah je to umotala oko Jelke. Srećan Božić i tebi, rekla je lutkica i predala Boci poklon. Lampice, baš divno. Hajde da ih stavimo na Jelku. Uključili su lampice. Raznobojne iskrice skakutale su oko Jelke. Jarko svetlo privuklo je svice. Svaki od njih poneo je po ukras. I Stonoga je pomogla da se ukrasi Jelka. Uskoro su stigli mravi. Nosili su paket koji su predali Boci i lutkici. Draga Stonogo, ovo je naš poklon za tebe, reče Boca. Srećan Božić. Cipele, uzviknuo je srećno. Tvojim nogama više neće biti hladno na snegu, objasnila lutkica. Proslavljali su Božić do kasno u noć. Tu su bili Edi Krompirova Zlatica, Jelena Kvendal, Cvrčak Alfred i Lili Buba Zlata. Svici i bebe mrava zajedno su napravili Sneška. Pevali su i igrali oko Jelke. Leptirica Heder je došla da slavi sa njima. Vilin konjice Zefir plesao je sa skakavcem Skočkom. Boca i lutkica su se njihali sa pčelom Baltazarom. Kada se slavlje završilo, Stonoga očisti svoje cipele i stavi ih na policu. Kakav divan dan! Šteta što je Božić samo jednom godišnje. Mladi kanarinci. Jednog lepog sunčanog dana kanarinac Kića je našao sebi partnerku. Lenka je sedela na velikom hrastu nedaleko od lutkicine kuće. Kića i Lenka su ubrzo sagradili svoje gnezdo na jednom od najlepših grana hrasta. Boca i lutkica su sa pažnjom pratili kako dva kanarinca pažljivo grade svoja gnezda. Gledaj, Lenka danima nije ustala, samo sedi u gnezdu, da nije bolesna, zabrinuo se dečak Puž. Ma ne, Boco, sigurno će sneti jaja, imaće mladunce, rekla je sa oduševljenjem lutkica. Jaje, mladunci, pitao je zabrinuto dečak Puž. Naravno, sedeće na njima i iz jaja će se izleći mladi, govorila je bubamara. Lenka se ubrzo podigla. Kada se okrenula u gnezdu, Boca je primetio 3 bela jaja. 3, imaće 3 mala ptića, trčao je radosno do lutkice. Jedno jutro se začulo cvrkutanje sa grane. Ura, izlegli su se ptići, uzviknula je lutkica i od radosti se zagrlila sa Bocom. Možemo da ih vidimo? Upitala je uzbuđeno lutkica Kiću. Naravno, ali budite pažljivi, još su jako mali i slabi, rekao je ponosni tata. Kića je uzeo na leđa lutkicu i Bocu i odveo ih da vide ptiće. Kako su lepi, rekla je lutkica srećno. Dečak Puž i bubamara su pažljivo pomazili male ptiće.
Ptići su brzo rasli. Ubrzo su počeli da uče da lete. Lenka ih je podučavala sa velikom pažnjom. Mladunci su svakog dana bili sve veštiji i veštiji. Idem po hranu, budite dobri, Kazao je jedno jutro Kića ptićima. Ni slučajno da niste sami leteli iz gnezda. Još ste mali, smete da letite samo kada smo mi ovde, Dodala je Lenka, ali najmanji je bio neposlušan. Ma daj, ja već dobro letim, pokušat ću sam. Rekao je i istog trena krenuo. Nemoj ići. Govorili su ostali, ali ga nisu mogli odvratiti. Kada su se roditelji vratili, dvoje ptića su ih nervozno dočekali. Izleteo nam je brat. Plakali su oboje. Joj, pa još je mali, valjda mu se ništa nije dogodilo. Uznemireno reče Lenka. Boca i Lutkica su čuli šta se dogodilo. Istog trenutka su krenuli u potragu za izgubljenim ptićima. Tražili su ih svuda, na brdu, na planini, kod jezera, u šumi, na proplanku, ali ga nisu našli. Polako je padao mrak. Kako da ga nađemo po ovom mraku? Upitala je Lenka i tužno zaplakala. U tom trenutku se upalilo neko svetlo na nebu. Čitav roj svitaca je dolazio u pomoć kanarincima. Mi ćemo vam osvetliti put, sigurno ćemo ga naći, govorili su svici. Eno ga u šipražju, uzviknuo je Boca. Svi su se okupili oko njega. Sićušni kanarinac je ležao umoran i prozebao u žbunju. Lenka ga je uzela u svoje naručje i zagrlila. Najzad smo te pronašli. Od sad nas uvek slušaj, rekao mi otac. Lenka je uzletela sa svojim ptićem, dok su ih svici pratili. Izgledalo je kao da vile igraju na nebu. Porodica kanarinaca je ubrzo otišla na spavanje. Lenka je uzela ptiće pod krila. Laku noć svima, šaputala je Lenka. Veštice. Jednog letnjeg dana Boca, Lutkica i njihovi drugari pričali su o vešticama. Mislite li da veštice stvarno postoje? Pitao je Baltazar pčela. I da noću lete na metlama? Pa ne znam baš. Boca promrmlja. Uskoro su se Boca i Lutkica zaputili kući. Što se ne bismo vratili uveče? Možda čak i vidimo veštice, predloži Bubamara. Stavili su hranu i piće u korpu i vratili se na livadu. Dugo su gledali u nebo, ali ništa se nije dogodilo. Hajde, Lutkice, idemo kući. Mislim da veštice ne postoje. Lutkica je odugovlačila. Boco, iza onog drveta se čuje čudan zvuk. O, Boco, lišće se pomera. Uhvatili su se jedno za drugo jer su se uplašili. Odjednom se iza drveta pojavila veštica. Boca i Lutkica su vrisnuli. Onda se na nebu pojavila još jedna veštica. Trči, Boco, trči! I trčali su najbrže što su mogli. Brzo su se sakrili iza žbuna. O, Lutkice, šteta što naši drugari nisu sa nama. Tog trenutka dve veštice su sletele. Skinule crne ogrtače i šešire i vikale su i smejale se. Ali vaši drugari se tu. To smo mi, Heder i Baltazar. Lutkica se užasno naljuti. Da li je to tačno? Vi ste bile veštice. Baš je zločesto da nas tako uplašite. Samo smo hteli da vas prevarimo, objasni Baltazar. I Boca se naljutio. Baš je loša šala, zažalit ćete zbog toga. I dvoje drugara ljutito odu kući. Moramo nekako da im vratimo, Boco.
Kako bi bilo i mi njih da uplašimo. Tako je. Uzviknu lutkica. Imam ideju. Heder i Baltazar ostadoše sami na livadi. Šta sada radimo? Bili su zbunjeni. Možda to ipak i nije bila dobra ideja. U međuvremenu, Boca i Lutkica otrčaše do bubamarine kuće da obuku đavolje kostime. Obukli su crne haljine, crne šešire, pa čak i crvene rogove na glave. Požuri, Lutkice. Bio je nestrpljiv Boca. Vidim da dolaze. Brzo su skočili iza žbuna i čekali da im se Heder i Baltazar približe. Onda su iskočili i jako uplašili svoje drugare. U pomoć! Đavoli! Vrištali su pčele i leptirica. Vidite li sada kako izgleda kad nekoga uplašite? Mali puž je besno skinuo svoj šešir. Šta, to si ti, Boco? Upita Baltazar zapanjeno. Baš je bilo zločesto. Zločesto? Vaš veštičiji trik je bio strašniji, vi. Koji Boca? Nije tačno. Đavolji trik je strašniji. Dosta. Grdila ih je Lutkica. Da ste odmah prestali sa svađom. Hajde ponovo da se družimo. Obećavam da više nikada nećemo raditi tako nešto. Ali vi morate da obećate da nas u buduće nećete plašiti. U pravu si. Potvrdili su drugari. Hoćete li da probate đavolje šešire? Reče Lutkica. Naravno da hoćemo. A vi možete da probate veštičje kape. I da sednete na naše metle. Vau, Uzviknu Boca. ovo je super. Letimo baš kao veštice. Da, Dodade Baltazar. kao prave veštice. Vodeni puž. Boca, Lutkica, Pahuljica i Baltazar su zajedno sedeli na zemlji. Kada bih samo imao neke daleke rođake, puževe. Tužno je uzdahnuo Boca. Ali imaš rođake, Boca, i vodeni puž je puž. Rekla je Pahuljica, devojčica Leptir. Stvarno? Skočio od sreće Boca. Gde mogu pronaći vodenog puža? Nigde. Odgovorio je Baltazar. Ja mislim da vodeni puž i ne postoji. Jeste, postoji. Negodovala je Pahuljica. Čak znam i gde. Iza borave šume u dubini okruglog jezera mu se nalazi kuća. Ma daj, to nije istina. Govorila je pčela. Bilo bi najbolje kada bi otišli do okruglog jezera. Predlagala je Lutkica. Dođite, ja ću vas odneti. Odgovorio je neočekivano jež Sem. Hura! Uzviknuo je Boca. Idemo po boce sa kiselnikom da bi mogli da zaronimo do dna jezera. Boca, Lutkica, Pahuljica i Baltazar su uskočili u kočije i uputili se ka okruglom jezeru. Već je padala noć kada su stigli. Pazite, pazite, kočije! Uzviknula je pčela, ali tada je već bilo kasno. Boca, Lutkica, Baltazar i Pahuljica su zaplakali. Nemojte plakati, idite na spavanje, a sutra ćete zaroniti i sigurno pronaći kočije. Tešio ih je Sem. Ujutro je Boca ustao rano. Pogledajte, ruža se otvorila i neko stoji na listovima i maše nam. Ko si ti? Upitao je ljubazno Boca. Zdravo svima, ja sam puž Mata, živim ovde u dubini okruglog jezera. Predstavio se vodeni puž. Vidiš, Baltazar, i tekako postoje vodeni puževi. Ja imam rođaka. Puž Mata nije razumeo zašto mu se taj drugi puž dečak toliko raduje, ali mu je posle Lutkica objasnila o čemu se zapravo radi. Ja sam srećan što smo se upoznali, dragi rođače. Rekao je vodeni puž Mata. Mato, da li bi nam pomogao da nađemo kočiju koja nam je upala u jezero? Upitala je Pahuljica. Naravno, pođite sa mnom.
rekao je vodeni puž. 4 prijatelja su odenula kupaće kostime i boce sa kiseonikom i zaronili su čak do dna jezera. Ovo je ovde moja kuća, govorio je ponosno puž Mata. Začuo se zastrašujući glas. Boca, Lutkica, Pahuljica i Baltazar su se od straha sakrili iza Matine kuće. Nemojte da se bojite, to je moj prijatelj vodena zmija. Drag zmijo, da nisi možda videla negde kočiju od kestena na dnu jezera? Upitao je puž Mata. Uhvatite se za mene i odvešću vas do tamo. Tamo je. Boca, Lutkica, Pahuljica i Baltazar su se veoma obradovali. Uspeli ste, govorio je radosno jež kada je ugledao svoje male prijatelje kako izlaze iz dubine jezera. Da se provozamo u čamcu, predlagao je puž Mata. Svi su seli na listove od ruže, a puž Mata je veslao. Vreme je da krenemo kući, rekla je Lutkica kada je počeo da pada mrak. Ne, da ostanemo još malo, molio je Boca. Doći ćemo ponovo, rekla je Pahuljica. Boca, Lutkica, Pahuljica i Baltazar su se pozdravili sa pužom Matom. Na obali ih je čekao jež Sem i svi su seli u kočiju i krenuli kući. Sutradan su Boca i Lutkica naslikali svoje daleke rođake. Na slici su se našli Lutkica sa bumbarom Kate i Boca sa pužom Matom. Žuta bubamara. Stiglo je proleće. Lutkica je odlučila da uredi svoju baštu. Potražila je ašov, grabolje i stavila je svoju maramu na tufne. Kada je izašla napolje, začula je tihi jecaj iza kuće. Kićo, pa tebi je slomljeno krilo, uzviknula je majušna bubamara. Ništa nisam video od sunca, pa sam naletao na ovo drvo. Pao sam sa velike visine i jako sam se udario, govorio je kanarinac. Tada su naišli Boca, dečak puž i Vendel bubarog. Vendele, idi brzo po doktora Sovu jer je Kići slomljeno krilo, reče Lutkica. Ubrzo je stigao i doktor Sova. Ovo je zaista gadan prelom, govorio je tiho, oprezno i polako je previo Kićino slomljeno krilo. Zamisli, Lutkice, pričao je jednog dana Kića. Na ostrvu gde ja živim ima jedna devojčica bubamara. Stvarno, da li su i njena leđa crvena i ima 7 crnih tačkica? Upitala je uzbuđeno Lutkica. Kako se zove? Kate, njena leđa su žute boje, ali su i tačkice isto crne kao i tvoje. Kada ozdravim, pođi sa mnom na ostrvo i tamo ćeš je upoznati. Sjajno, može li Boca sa mnom? Naravno, imate mesto oboje na mojim krilima. Uskoro je ponovo došao doktor Sova. Ustanovio je da je Kićino krilo lepo zaraslo. Kanarinac Kića se zahvalio na pomoći doktoru Sovi, uzeo na leđa Bocu i Lutkicu, pa je krenuo ka dalekom ostrvu. Stigli su do jednog velikog jezera. Na sredini je bilo malo ostrvo. Vidite, ovo je naše ostrvo. Tamo na najvišem drvetu je moje gnezdo. Čvrsto se držite, slećemo. Kića je pažljivo sletao. Boca i Lutkica su skočili sa njegovih leđa. Nikada me nećete uhvatiti, uzviknula je bubica odevena u narandžasto, bubicama koje su ju stopu pratile. Pazi, viknula je Lutkica, ali je bubica pravo natrčala na nju. Izvini, nisam htjela da te srušim. Ja sam Kate. A ko ste vi? Da, ti si Kate. Upravo tebe tražimo. Ja sam Lutkica i dolazim iz daleka, da bi se upoznala sa svojom rođakom. Rođakom? Upitala iznenađeno Kate. Da, gledaj, ti imaš tačkice na leđima, imam ih i ja. Samo što su druge boje. Sjajno!
oduševljeno će mala bubica. Dođite, pokazat ću vam svoju kućicu. Rekla je Kate. Čim su ugledali Kejtinu kuću, Boca i Lutkica su se nasmejali. Moja kuća je ista kao tvoja, samo što je crvena. Boca, Lutkica i Kate su prošetali po malenom ostrvu. Tamo, pored borove šume, je mali izvor gdje smo čak i mostic sagradili. Pričala im je s ponosom Kate. A šta je ono tamo na livadi? Upitao je Boca. Izgleda kao neki tobogan. Jeste, to je zvončić Cvet tobogan. Dođite, pokazat ću vam. Rekla je Kate, a zatim se spustila niz krivudavi tobogan. Boca, Lutkica i Kate veselo su se igrali sve dok nije počeo padati mrak. Kasno je, hajde da vas ponesem kući, rekao je Kića. Lutkica i Kate su zamenile marame za oproštaj. Srećan put, uzviknula je Kate. Dođite nam ponovo. Dok je kanarinac stigao do Lutkicine kuće, potpuno je pao mrak. Mesec i zvezde su sijali na nebu.